Zadrug rke se ne smiraju ni nakon napuštanja nikad turbulentnije zadruge 5, a kontraverzna Slovenka Denise Dame danas je žestoko isprozivala pevačicu Sandru Čaprić, uporedivši je sa pticom. Međutim, rata bivših cimerki se nastavlja, a ni Sandra je nije ostala dužna. Ovim povodom oglasila se Sandra i otkrila da će tužiti Denise. Međutim, to nije sve. Čaprićeva se oglasila direktno iz bolnice nakon ušivanja ruke, koje je povredila usled pravljenja pice. Ja stvarno ne znam zašto sam ja zanimljiva ovih dana ovim ljudima. Sada sam trenutno bila na ušivanju, ruka mi je u problemu, rasekla sam se, prala sam sudove, pukla mi je činija po rukama jer sam pravila picu. A pošto pica od Denise Dame traži tužbu, dobit će tužbu. Vidimo se na sudu, to je jedino što mogu da prokomentarišem. Snimak je poslat mom advokatu, pa neka joj pevačica Čaplja peva, zaključila je Sandra Čaprić.